Halo. Svako dobro i sreća da vas prati, vrate moje, da ste mi svi zajedno 100 godina živi, veseli, 100. Evo tu ja i Danijela sami, ova djeca kod koji i tako, eto. Vi ste dobro svi? Vi ste, ja, sad ja i Marko idemo sad prema kući, bili smo posad na posa. Što, ne, nima, ništa se ne dešava sad više, ono, evo, ja si prost otišao, je. Pa nije, na čas je bilo mirno, na čas je, smo ipak imali mi obavezu ova ekipa naša i specijalna. Mi smo zajedno sa ovim momcima i specijalne tamo za zrču. Aha. Aha. Pa. Ali nema sad nešto najava. Ja se čuk danas ovim Žižićem, neđe oko 11-12. Nema nešto sam, ono nešto za loženje badnjaka, navodno i to. Eto, za loženje, ako se malo dovate rakije vina. Da, kao ih je malo pored da kuša. Ovo im jedino što ima. Gore se nalaže i jedna i druga, pa će biti tu možda to trvenje nekako. A to je bilo godinama, ali da. Ali dobro, bit će vam napomenite. Malo se ovi spremni da dobiju i jedni i drugi pišnici ako budu pravili. Tako, tako je, tako je. Pozdravi mi Mašu i reci da mi pozdravi njegovu porodicu i Dilju mi pozdravi i sve. Da nije Sneža došla? Jes, jes. A, pozdravi mi nju posebno. Jes, ja sam mislio da... Bio sam zamislio u Bjanku, ono, tamo da budemo svi zajedno. A. Kada kupila porodica, međutim, kako ovo krenuo, morao sam da ono ipak. A. A. A direktor je na Kopaoni, koliko mi neko reče? Ne, ne, kak, vratio sam tu. Vratio sam tu, ja. A. Dobro, brat. Dobro. Tu smo, na vezi smo, pozdravim ih sve. Hvala, še živio. Pozdravim.